Majmune, alo! Šta je, konju, šta je? Pa gdje smo mi ovo, jesmo mi ovo umrli, Impe, brate moj, vidi ovo! Pa u raju, konju, eto, gdje smo, vidiš, majmune... Kako u raju, majmune, jedan? A nije, joj, ja zaboravio ja, pa mi na nekom skyblocku, brate moj. Šta pa, skyblock, pa ja mislio Impe, brate moj, nešto drugo, mećete jedan. Uglavnom, ljudi, dobrodošli vi svi u novi video. Danas šta radimo, znači, radimo to da vi lajkujete video. Im padne, nemoj da padneš tu. Neću da padnem, hajde pričaj, konjno. Znači, ljudi moji, šta danas radimo, šta danas... Sad i odmah. Ma ja, pa lajkovali su ljudi video, lupli subscribe, upali zvonce, zapratili nas na trovu, danas live u 3 sata na trovu, tako da ono što da vam kažem, od 3 do 9 večeras, tako da znate, link dole u deskripciji. E sad Impe, slušaj me ovako, međete jedan, znači, šta mi ono rekao smo da radimo, mi sve ko bajeg ne znamo, a znamo, šta radimo danas? Pričaj ti, želim da to čujem. Znači, ljudi moji, vjerovali vi ili ne, ali danas ćemo Impadin i ja da skačemo bukvalno na svaki blok koji postoji u Minecraftu. I ovako nešto je. Sigurno niste vidjeli, tako da, halo, ako još ti nisi lajkao video, lajkuj video, i to je to, Impadine, brate moj. I možda na kraju, Impe, ovo ti nisam rekao, ovo ti jednostavno nisam želio da kažem, ali na kraju možda dobijemo i pare neke. Nije sigurno, znači, ali... Možda dobijemo. Molim, šta? Ja. A dobit ćemo, ja. A i možda dobijemo. Vidi ovo, Impe. Halo, šta je ovo, Roki? Ko je? Pa vidi ovo. Ovo ti je kaktus. Pa vidi, a vi kako piše? Šone, halo, majmune. Šta je, majmune? Jeste spreman da mi skačemo na ja, svaki blok? Ja, pa slušaj, ljudno, ja sam rođen spreman. Uglavnom, Impe, burazeru moj, znači mi moramo da stanemo na ovaj ovdje pleasure plate kako bi započeli, Impe. Šta? Ja stao. Šta bi? Stao ja na pressure plate, to sam rekao, moramo da stanemo na pressure plate, ja stao. Impe. Evo, već započelo. Kaže, svaki blok buraz moja, vidi ovo ovdje, sam ja stone vidim, Impadine. Ja vidim stone, ovo ti nešto pogriješio, što ne braćeš. Ne znam, nije, ljudi moji, vidi ovdje, mogu dobro, ovdje. Ja, Impe. Šta je? Pa evo ga, drugi blok. Kakav je sad blok? Pa mi smo najebali, Impe. Granit. Pa stani, čovječe, halo. Šta je? Pa mi moramo više puta da skačemo. Na jedan te isti, bukvalno ćemo skočiti. Slušaj, ako pređemo ovaj parkour, znači to će znači da smo otprilike minimalno po 5 puta skakali na svaki blok u Minecraftu. Tako da, dobro je, mislio sam da sam failo. Ajde Impe, šta je, brat? Skonto ja, pa u svakoj ovoj kocki ima po jedan Minecraft blok. Pa ja sam skonto, to međetno jedna. Pa vidi ovo, konjno jedna. Šuti Impe, šuti. Pa ovo isto granit, samo poliše do ovaj. Jabolan, dođi, pa svaki blok međete jedan i jedan drugi ne mogu, da li? Pa ne možemo preskakati. Znači e, moramo sad i po stairsima skakati, i po slebovima, pa, i po svemu. Pa moramo, buraz moj, ali kako je krenulo. Znači koliko ima, e ljudi, ajde dole u komentarima, napišite koliko ima blokova u Minecraftu koliko znate. Znači ko pogodi dobija srce na komentar. Čuj, ko pogodi, ja ne znam. Gdje sad, gdje će ovam? Pa skontat ćemo, mi ćemo vidjeti tamo Impe koliko ima, pa ćemo dati srce na kome, šta je? Gdje će ovamo, majmune jedan? Odande smo valjda došli, sad moramo ovamo. Ne! Vidimo se. Mene polako, stabio. Sam polako, majmune, majmunski. Koncentriješno, šta ti to piješ? Ništa, ajuj. Kakav ti je to potion, šta je to im? Ništa. Otkud ti potion govno jedno? Tamo bio u čestu, ja uzmo. Impe, znaš šta sam skonto, burazer? Šta skonto? Da smo bi trebali ovdje peaceful stav, stavi peaceful na brzinu, znači stavi peaceful. Evo sačka, da ne gubimo srca. Pa da ne gubimo srca, znači nismo ispoštovali pravila, izgleda neka koja smo trebali, a možda i jesmo, ko će ga znati. Sve u svemu, opa. Već peti blok, dobri smo mi logate. Impe, šta je bolan, dobro, brate moje, šta je dobro, ljudi moje, lajkujte video. Nemoj me udarat, nemoj, molim te da su, nećemo se udarati. Pa eti, mene udario, majmune. Dobro, ali vidiš ti da ovo sad neće, Impe. Vidi ovo života. Pa neće, zato što smotan. Pa ja skočim, ono neće da skoči. Opa, tu. Evo ga, ja skočio, Šone, i uspio sam skočiti. Čekaj, opa, tu. E, da te sad nabijem, a? Čekaj. Jaj, mislio sam iščitao, pa ne može, budale. A šta je to, kakav ti potion uzao? Nemoj, majmoj, pa samo zelenilo ovo neku. Kako za mne kontavno? Očitem da dam potion. Neću, nemoj mi davat, znači ti tu neke otrove da se otrujemo, znači, halo, aj što ćeš ti, mislim što se ti otrovu, nek ja moram, joj Impe, ovo je nemoguće. Ja pokušam skočiti na ovo neću. Jes primijetio ti iz kocki u kocku sve teži parkour, prijatelj? Pa ja šta je nego, evo ja došao već na sljedeći. Ne znam šta ćemo.
blok, čovječe. Opa, dobro, uspio sam. Uspio sam, dobro. A, sad ću im pisčitovati. Dobro, bježim. Ja! Oj, joj, meni je malo falilo impe, meni je malo falilo, brate moj, jel, aha, tu treba, dobro je, dobro sam ja, dobro sam ja, pa logično, pa logično. Ma nema impe, ovo igra ubija. Halo, ja ne mogu da skočim sa prvog bloka, ja jel skočim sa prvog, meni je sve lakše, šta gdje sad? A, ovamo moram. Moraš, znači tu negdje, valjda. Da znaš koji je sljedeći blok. Bogat, koji? Aj, boga mi. Koji, da čujem. Pa, vidjet ćeš, neću treći. I, jao, gres, jel gres, jes, jel, au. Čekaj, pa... A, pa mora se zaleti, pa to mi reci. Pa lagano, pa to mi reci da se mora zaleti. Ovo je iz, evo impe, ja prešu izgleda i ovaj level. Ja ne mogu da vjerujem. A, jesu opet pao, pa ti si najsmotaniji. Opet pao i zaletio se, skočio kreja. Pa ti si najsmotaniji, koji nam je ovo ljud, moj blok, znači deveti blok po redu. Znači, deveti, majmune, pa skačemo mi u 16, konjino, jedan ljudi, lajkujte video. Braćo moj, mrš, šta u devet? Pa u deveti blok. Aha, pa dobro, ja imaj i tog upravci, izvin, molim te, nemoj se ljud govno, jedno ljud, maj, svi molim vas pišite, hashtag impe govno, znači, ajde impe, ja tebe samo moram čekat, buraz, pa nećeš, one, pa neće, neće, pa neće, ne mogu preskočit, mislim, ne mogu skočit. Op, dobro, impe, šta je ovo, dva na drt, a nije ovo onaj tamniji drt, ljudi, moj, evo mene na 10. levelu, na kojem si, impadin? Lažiš. Na kojem si? Šta ja je? Ne mogu da vjerujem, ne mogu ovo da materi, skočim. Ja jesmo udarim ta. Gore šone. Pa nemoj udar, kako gore udariš nekom? Pa gore udarim negdje u pa vrhu, onda gore, ne mogu. Konjino, ja taj ljudi, moji braćo moje, pa ja ne mogu da vjerujem, dobro je. Lagano, joj impe, koliko je ovo lagano, jes malo sutra, ja ne mogu da vjerujem. Braćo moja, koliko god vama djelovalo ovo jednostavno, vjerujte vi meni da nije iz razloga tog šta je. Ja moram da izbršem efekat. Što sad je do efekta, jel? Ja. Što? Pa eto. Pa šta pa eto? Pa da izbršem, pa izbriši, eto šta. Pa izbriši, ko ti brani majmune jedan. Eto, izbršio sam, moj... to meni smetalo, čekaj, pa znam ja. O, jao, ja sam se možda izebu. Impe. Što? Halo, dođe ovamo, prijatelj. Evo mene na 11. bloku. Koji si ti? Već si tamo. Ja. Poskočim ja prijatelju, bolam pa halo. Evo vidiš da sam sad uspio odmah, nema, zna impe. Vi ćeš buraz moj ovam ovi skokove kakvi su. Koji samo je sad tamo reći. Blok šone? Jel ovo, ovdje je 4 bloka izgleda. Šone? Sad ćeš ti vidit, molim. Koji je sad tam blok? Vi vidit ćeš sve, neće ti ništa govorit. Ništa ti neće govorit, pa znaš kako se konj drži u neizvjesnosti. Mrš. Mrš slone, mene snašao. Pa tebe, konj je tebe, ja kome ću reći ako nisi tebi. Dobro je prešao, lagano. Šta je? Ja sam smotan, ja ne volim. Poznao sam ja to, majman. I, halo, ja tek do grasa došao. Impe, jesmo skakali mi po kablstvu, nismo. Nismo. Skakali po stovno. Impe. Šta je Impe? Me do drva bolam, pa meni se više zamantalo od ovih kockica. Jesi? Na 13. levelu, evo me kod drva ovdje. Već? Ja i jao impe, da vidiš ovdje, ajoj. Pa kad prije dođe? Ajoj jebote pekara, sa švic kokova impadine. Evo me na drtu šone. Sa švic kokova, dobro ovo sam uspio, jes došao do drta, jesi? Do drta. To je to, čestitam, bravo majmune, položio si i jao. Ja sam blizu. I jao, ne znam šta bi te rekao prije, gdje sad? Aaaa, impe. Šta je bilo? O, jesam iščitovo ljudi moji, jeste vidli ovo? Pa tu si. Gdje sam tu, jesi me stiguo tu? Jesam. Jesper, koji si blok? Evo me, kors, drt, jaaaj. Ja, 14. blok, koji je to kod tebe? Pa nisam baš siguran, ne znam. Pa de vidi dole. Pa ne mogu sad, skačem. Pa svakako ćeš pas konjima. Ej, jesam ja, budale, ja ne mogu da vidim. Pa još to su već budala, pa de nam reci nešto što ne znamo, ajoj. Ajoj, Miki, i joj, dobro je. Šta je burazer? 10. sam, eto koji si ti? Oj, 15. Nemoj srati. Oj, da sam ovo uspio, rodio bi se, znači može se išći i to. Pa impe, ja skačem prijatelju moj. Pa nije uopšte teško. Pa skačem ja! Pa vidim kako skačeš, ti skačeš, ali ne skačeš gdje treba. Ej, i jesam kretin, ja sam naj... Ma ja sam budala, ja vam kažem, braćo moje, bratine, moje sestratine. Reci nam nešto što nismo znali. Mrš konjino. Mrš konjino, znači, pojedeš mi govno, majmune, ona jedan. Ej, šone, gdje me sačkaj. Opa. Što bi te čekao, samo da te nabijem nogom u glavu, eto što. Aha, držiš ti mene za budalo, evo vidim ja već. O, impe, ovo je nemoguće. Impadine, ovo je, vidit ćeš sve. Znači, evo me na 15. levelu, znači buraz moj, halo. Ovo je za popizdit. Pa nemoguće, ja ne mogu da pređem, eto ako vidiš. Šut, koji je bilan? Ovaj kors drt. 10. onaj level ne možeš da prijeći. Ja ne znam onda kako ćeš ovaj prijeći.
Što? Pa eto vidiš, eto vidiš, ja ljudi, evo ga, uspio sam, to je to. To je to, lažiš, aj molim da te da ovo prijeđem. Ma znači, nema, ti budala, da ovo prima, ti ubijaš ti budala. Ovo izgleda. Opa, impe. Impe Jungle Wood, oj, oj, zamal, zamal ljudi moji, ako upadnim sa stolce, znate šta je, znači što nadim racu uzbudio, razumiješ, šta da se radi, takva je kakva je, siću, lajkujte se... video, neće sad da kažem da ne vjerim ovo, šta znači, džaba, džaba vjerim ovo, morao bi te banovat, razumiješ, aj polako, padine, aj porac, šta je bolan? Ja, džaba što sam izbrisao efekat, ja ga opet imam. Slušaj me, kretinu jedan, čekaj ste sad na ovom ovamo levelu, ne priđeš ti, slušaj, ne, jel to poginu imp? Nisam, nisam poginuo, ništa s ti. Pa šta brižiš opet efekat, jel? Opet izbrisu, joj, evo ljudi, ga. Moj, kobegio, ne, ko, iščitovo sam što, mislim nisam iščitovo, nek sam direktno skočio. Šuti da kažem, kobeg ti sad efekte neke dobijaš ovon. Šut, šut, evo došao sam Šone do 12. Hoćeš da te čekam ovdje na ovom levelu? Cobblestone, čekaj me, čekaj me, evo tu sam Šone, brat moj. Ej, pa lagano ovaj Cobblestone. Znači ovo će pofino da potraje, tako da ukoliko još uvijek niste lajkovali video, lajkujte video, zaprate me na Instagramu i opet kažem, danas ide live na trubu. Ideš li majmune onaj jedan, jes tu, jes tu života ti, ja ljudi moji, ja ne mogu da vjerim. Ajde, bolan, čekam. A? Lakši su meni ovi, ne znam zašto. Pa vidit ćeš ti kako su lakše, ja tve, već vidim da ćeš ti tu fejla. Vid, nije govno fejla. Ovdje fejla. Vidi matari. Jeee. Pa to je to, pa. Jeee, šta je Šone brat rekao? Hashtag Šone projde srce na komentar. Mrš, mrš konjino, mrš budaletino, penjice. Te pustne Šone da pređem, čim ti počneš pričat, pa ti baksu, ja izgledim. Pa moram pričat, nisam ja baksu druže, već ja znam znanje, razumiješ. Ne možeš ti proti mene, halu. Evo ga. Realno što se tiče parkura, doktorijusom. 17. level, lagano, polako, ali sigurno. Jesi to pokušao šta iščitovat? Nisam, prijatelj, ne znam što nisam, možda sam i mogao, a mogao sam sigurno. Mogao sam barem da skočim na ovdje blok. Ajde, impa, skoči ga više, joj, ja ne mogu da vjerim. Opa, u impa, ovo je zajebano. Ovo je zajebano, prijatelj, vidit ćeš sve. Sve će se samo kazati što ono rekli. Ajde im padine. Ovo jungle drvo me toliko nervira. Ljudi moji, ja njeg sačkam, razumijete? Ja njeg sačkam kao što ste vidjeli sami. Idemo sad, hopa. Opa, počeo i mikrofon da lomi. Nemo onim te da pričaš, nemoj pust da prijeđem. Hoću, moram pričat u razvoju. Pa što ćeš da šutim? Impe. Da šutiš. Impe, 19. level, 19. blok, buraz moj. Ko kad prije majmune jedan? Pa šta ja znam, festi jebem, ja skačem ko kengur, skačem, buraz moj, ali znaš šta je na 19. bloku? Evo ga, Šone. Alo, znaš šta je na 19. bloku? Šta je? Pogađaj. Ne znam, reci. Pogađaj, kad sam ti fino rekao, pogađaj. A, čekaj, logovi. E, nije već bedrok. Bedrok, samo ne znam, pokujem je princip. Kako smo volili završiti, gdje je blok zlata, gdje je blok dajmonda, gdje je ovo, gdje je ono? Ali prvi, mislim, posljednji blok je bedrock, znaš i sam. Pa znam i sam, ali moraju ste razočarati, mi smo tek, slušaj im padine. Posle bedrocka ide sand. Koja je tu logika? Oj, mogu sam ovdje iščitovati, ja sam kretin. Im padine. Evo me Šone na bedrocku, pa gdje si ti, majmu, ne dam se van dođu. Pa evo mene na pijesku, sad kretinu jedan, a... A gdje stani, ajde, čekam te, ajde, ljudi moji, šta ima kod vas, kako ste? Znači, halo, proće godina dok on ovo prijeđe, ja stvarno ne mogu da vjerujem. Evo, ako vjeruješ ovo, pokušaj, znači, broj 30 sekundi. 30 sekundi, 20, 19, 10... Šta je bolan 9? Broj normalno, et vidiš, čim ti počneš pričati gluposti, ja pogledam. Ja ne znam stvarno što se ti nerviraš, znači ja se uopšte nisam iznervirao. Ja da sam se iznervirao, znači, halo. Pa nisam stvarno, nisam iznervirao, pa što bi se iznervirao kad lagano prelazim? Pa bratine, znaju da sam ja doktor. E sad ovdje... Dok je sekunde došao? Ovdje, jebi ga, a? Dok je sekunde došao? Prošlo ti je 3 sekundi, brate. Pa ne voli sada je prošlo. Ja sam na 21. levelu. Alo, konju, pa de me sačekaj, ne mogu, nemam volje da igram kad ništa ne vidim. Tu nemaš volje, pa šta mene imaš gledat kretinu jedan, bolan, bez normalno ti. Ne me sačekaj, hajne se. Ajde, čekamo ga ljudi. Evo me na pijesku. Evo iščitalo, brat Impe. To je to, bravo majmun, ajde, malo ti fali. Šta sad ovdje? Malo ti fali, ajde brazer. Evo ga! E, ajde sad probaj iščito, a tu ja nisam probao, mislim možda i jesam. Eto je bra, nemoj da se udari. Ajde skoči. Dobro. Joj, zamal da se zajebem. Što? Oj, zamal neke sam krivine, et vidiš to.
Oj, ovdje sam iščitao, ja masterski. Ja ne znam kako, on znamo da se zajebe, ja ne znamo da se zajebe, ja zajebe. Halo, dolazimo do zlata, buraz moj. Dolazimo do sve jačih i jačih blokova, o, ljudi zlat. Moji. Slušaj im, padi, ne dođe ovamo, čekaj ste ko zlata. Ko zlata te čekam i ovdje ćemo onda da stanemo, razumijete? 22. level! Pa ja 22. konju 23. jedan. A pazi ovo, nastavak ovog parkura ćete moći da vidite danas, možda danas na live-u, a možda i ne, pište. Čekaj, dođi dole. Možda ako budete htjeli da snimamo part 2, nema problema, snimat ćemo. Ovaj sad je pokušao da prijeće, međutim ne ide mu. Uglavnom, ljudi moji, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki, potrošan, da vidimo se i čujemo uskoro. Boj!